Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o sporazumu o slobodnoj trgovini između Srbije i Kine i šta će on tačno nama doneti. Pomenut ćemo i Expo 2027 i koliko za nas znači ta manifestacija, ali razgovarat ćemo i o novim radnim mestima u Staroj Pazovi, o novim investicijama. Moj gost je gospodin Tomislav Momirović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine u Vladi Republike Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledocima. Veliko je zadovoljstvo biti danas u Staroj Pazovi. U stvari uvek je veliko zadovoljstvo biti u Staroj Pazovi. I dozvolite da vam otkrijem, mislim nije to tajna, ali da podelim sa vašim gledocima. Došao sam malo ranije u Pazovu i prošetao sam se ulicama, jer često ja dolazim ovde. Ali uglavnom dolazim u Surduk, Belegiš. Uglavnom nekako provodimo sa prijateljima vreme. Nemam toliko prilike da šetam samom Pazovom. Poslednjih par puta kada smo bili, sećate se, bili smo sa predsednikom kod Saleta Stamevskog. On je napravio zaista neverovatnu kompaniju, proširio se po celoj Srbiji i šire. Ali nismo imali priliku da malo duže ostanemo, da provedemo neko vreme. Sada sam iskoristio slobodno popodne da malo prođem ovde, da popijem kafu, da se prošetam. Da nemam klasične stranačke aktivnosti, nego da osetim malo ovaj grad, jer rezultati koji postoje su zaista impresivni. Pazite, mi smo, kao što ste rekli, radna mesta. Mislim, to je ključno, jer to menja sudbine ljudi. Pre 12 godina ili 13, ali kažem 2012. u Pazovi je bilo zaposleno 9.500 ljudi. Danas, u ovom fantastičnom gradu, posao ima 26.000 ljudi. Ja sad ne znam na pamet statistiku, ali čini mi se da ovde je najmanja stopa nezaposlenih. Pa da, na nivou statističke greške. Na nivou, mislim, realno fali radnika. Prosečna plata je oko 80.000 dinara. Ne kažem da je to mnogo, daleko od toga. Daleko je to od našeg cilja. Naš cilj je da prosečna plata bude na nivou cele države 1400 evra, da prosečna penzija bude 650 evra. I ja mislim da je to izvodljivo. U stvari, ako pogledate šta smo sve postigli u prethodnih 10 godina, i ako se samo prisetite pre 7-8 godina kada je misaona imenica, kada je san bio plata od 500 evra, kada su se svi kladili da je to nemoguće, danas više o tome niko ne priča. Kada su pričali o brzoj pruzi Beograd-Novi Sad, svi jednostavno nisu mogli ni da razmišljaju o tome kao ozbiljnom projektu. Danas je to jedna realnost. Ja mislim da ćemo mi uspeti da ostvarimo taj naš osnovni cilj, da prosečnu platu značajno podignemo, da nezaposlenost dodatno oborimo na teritoriji cele Srbije. To ovde nije slučaj. Ovde nam je cilj da damo dodatni podstrek pre svega malim i srednjim preduzećima, da ova velika preduzeća još dodatno podignu plate i ono što je najvažnije, da otvorimo novu perspektivu za naša poljoprivredna gazdinstva, za naše poljoprivrednike, jer ako mogu da budem slobodan, suština sporazuma o slobodnoj trgovini je podrška našoj prehrambenoj i poljoprivrednoj industriji. Suština je da mi za njih otvorimo novu šansu. Da mi otvorimo šansu najvećeg tržišta na svetu, a to je Narodna Republika Kina. To je tržište koje se značajno okreće jačanju sopstvenog socijalnog statusa sopstvenih građana. Tamo prosečna plata takođe raste. Oni zaista prepoznaju mogu slobodno reći evropske proizvode, jer Kina je nekoliko puta veća nego cijela Evropa. A jedino će iz Srbije naši poljoprivrednici, naše kompanije moći da izvoze bez carina. To je neverovatna šansa. I ovde pričamo o ljudima koji se bave proizvodnjom i uzgajaju jabuku i šljivu i breskvu i druge kulture. Za neke će odmah biti ukinute carine, a za neke će to narednih nekoliko godina. Svakako, ekskluzivno, naši ljudi će imati tu šansu. Mislim da je to velika stvar i ako mi dozvolite da otkrijem ovako premijerno s vama, ovo još nisam pričao, ali evo, ali ovo je ekskluzivna informacija za celu Srbiju. Mi privodimo kraju pregovore s Egiptom. Smrznuto voće, suvo voće, jabuka, druge kulture će biti bez carina na to tržište. Tržište od 130 miliona stanovnika, jedno od najvećih afričkih tržišta. Znači, zaista naporno radimo da ostvarimo, da otvorimo tržišta, da napravimo novu šansu za naše poljoprivrednike, da ljudi mogu da šire svoje zasade, da ljudi mogu da šire svoja gazdinstva, jer, pazite, mi ćemo moći u Kinu da izvozimo goveđe i svinjsko meso bez carina.
svi kažu pa mi nemamo ni za naše tržište. Pa da, mi nemamo za naše tržište jer je jako teško biti konkurentan evropskim proizvođačima. Takav je sporazum o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom. Ali će ljudi iz Srbije jedini moći da izvoze na kinesko tržište bez carina. Mi ćemo to moći. Mi ćemo to moći. Ja očekujem da će i evropski investitori, evropski uzgajivači otvoriti ovde svoje uzgajališta, da će oni izvoziti u Kinu. Da će to dati jednu potpuno novu perspektivu. To je nešto što se stvara u narednih nekoliko godina kao šans. To mora da da podstrek našem stočarstvu. Mi ne možemo da budemo konkurentni. Kako da bude Srbija sa Holandijom? Mislim, to je mnogo teško. Mi se trudimo, borimo, imamo neki napredak, ali realno je to teško. A ono što je šansa, to je da mi imamo ekskluzivnu šansu na takvom tržištu kako je kinesko. Jer, gledajte, ajde kažem, kineska srednja klasa strašno raste. Ja sam pričao sa ministrom trgovine, on mi kaže da danas kineska srednja klasa pokriva oko 360 miliona stanovnika. Znači, ajde da se mi fokusiramo na višu srednju klasu. Ona snažno vrednuje i jako ceni evropsko meso. Zato što zna da bi podmirio kinesko tržište, ti moraš da jednostavno svaki dan pokulješ po milione svinja i drugih artikala. Znači, tako da ovo je jedna nova šansa, jedna velika šansa i ja sam veliki optimista, iskreno budem. Ja sam veliki optimista. Srbija će biti, ponavljam još jednom, jedina zemlja u Evropi, jedina zemlja. To je velika šansa i ja mislim da je to značajno i ja verujem da će to značiti za ljude, pre svega u Staroj Pazovi. Nekako Stara Pazova se izdvojila, bez ikakve sumnje. Izdvojile su se kompanije iz ovog mesta. Mislim, pričam i Staroj i Novoj Pazovi i o Belegišu i o Sudu Kosovina. Da biste i bili u Novoj Pazovi u martu na otvaranju tržnog centra BIK sa predsjednikom opštine. Pazite, vraćam se na početak. Ovo mesto danas izgleda potpuno drugačije. Ko je mogao da sanja o svemu ovome? To su standardi jednog mesta sa severa Italije. Znači, onom periodu od 2012. Tako je, od 2012. Znači, to je napravljeno ovde. Da vi imate stvarno kvalitetan taj mini tržni centar, da imate kvalitetne puteve, šetališta. Da se ovde grade zgrade kakve se grade, verovatno još samo u centru Beograda. Mislim, dosta ljudi dolazi da živi. Ove, ne znam da li znate to iz Beograda u Pazov upravo. A ja znam neke ljude. I to, infrastrukturne, putne infrastrukture koja je jako bitna. Tako je. Ja znam neke ljude. Oni, zašto su se preselili? Prvo, mogu da kupe, ja ne pričam o ljudima koji slabo zarađuju, znači ja pričam o višoj klasi, visoko obrazovanim ljudima koji su došli ovdje jer mogu da kupe veći stan. Blizu je Beograd, putna infrastruktura je kvalitetna. Tu rade. Odgajati decu u Staroj Pazovi ima mnogo prednosti u odnosu na centar Beograda. Tako da, bez ikakve sumnje, Stara Pazova postaje prepoznato i poželjno mesto za čak i ljude iz Beograda. Tako da, to je po meni jako, jako dobra stvar, jako važna stvar. Mislim da je lokalna samouprava zaista dosta uradila u prethodnih 10 godina. Zaista dosta. Naravno, treba još tu mnogo stvari da se uradi. Mora se uradi predškolska ustanova, da se rekonstruiše centar za kulturu Golubincima. U Belegišu ima onaj dom kulture koji isto mora da se uradi. Ima tu stvari koje moraju da se urade, ali strateški, ja mislim da su napravljeni fantastični rezultati. Ja mislim da su napravljeni rezultati jer, evo, mi idemo za par dana sa premijerom u Trst. Gledajte, ako vi prođete neka, ajde kažem, mesta srednje veličine, kako je Staro Pazovo, severo Italije, to je sličan koncept. To je sličan koncept. Mi ka tome idemo i mi postižemo visok ekonomski standard za naše građane. Imaj tu na umu još jednu stvar. Za sve to vreme mi nismo odustali od naših fundamentalnih nacionalnih i državnih interesa. Mi se nismo povukli ni za jedan metar unazad. I to, ja mislim, svako može danas da vidi kada naš predsednik u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, u centru, Svetskom centru političkih zbivanja brani našu politiku. Brani, zada im muke, stvara im probleme, ali ne povlači se. Ne povlači se, nema prava na to zbog naše države, nema prava na to zbog naše istorije. I stvari neće biti onakve kakve su zacrtali. Što očekujete, mada svi nekako naslućujemo kakav će da bude ishod, nažalost, ali da li postoji bar ono... Da vam kažem, tu imaju dva pitanja. Dva pitanja. Prvo, oni su želili nas da udave u blatu, te velike zapadne sile, a dogodilo se da smo mi njih povukli to blato, ali nismo se udavili.
teško je računati na to da mi možemo da pobedimo Nemačku, Veliku Britaniju, Francusku i sve te druge satelite koji njih podržavaju, ali očigledno da oni ne mogu da pobede nas. Kako god da prođe to glasanje, mi smo moralni pobednici. To je danas činjenica, to je danas fakat. Kako god da prođe, mi smo odbranili našu čast, mi smo odbranili naše principe, mi smo pokazali da mi nismo ta vlada koja dozvoljava da se ide preko digniteta ove države, a predsednik se upisao zaista u istoriju. Tako da vidjet ćemo kakav bude bio rezultat, ali mislim da je pobjeda moralna, jer ovdje je suštinski važna moralna pobjeda. U pitanju je politička borba, nije u pitanju neka druga, a moralna pobjeda je već na našoj strani. Ne postoji ni jedna ozbiljnija islamska država koja je sponsor te rezolucije. Svi znaju da je Bosna i Hercegovina to uradila kao marioneta zapadnih država, zato se islamske države na neki način gnušaju načina na koji su oni to uradili. Čeka nas također izazovi vezani za prijem Kosova u Savet Evrope. Svedoci smo stalnog pritiska tog destruktivnog šovinističkog režima Aljbina Kurtija. Ali mi smo utemeljili naš narod na Kosovu i Metohiji i finansijski i u svakom drugom smislu, da on praktično mu ne može ništa. Tako da štitimo interese našeg naroda. Dozvolite mi da kažem još jednu stvar. Pazite, Republika Srpska je od 2000. do 2012. izgubila 84 svoje nadležnosti, uključujući i vojsku. Od 2012. ona nije izgubila ni jednu nadležnost. Gledajte, Kosovo i Metohija je 2000. kada je prethodna garnitura došla na vlast. Tamo je u institucionalnom smislu postojao samo KFOR i UNMIK. Za tih 12 godina oni su uspeli da formiraju sve institucije te kvazi države, skupštinu, vladu, čak i vojsku, carinu, lokalne samouprave, da ne pričam, proglasili nezavisnost, obezbedili priznanje najmoćnijih država i tako smo mi dočekali 2012. godinu. Od 2012. godine do danas 28 država je otpriznalo Kosovo i oni nisu napravili ni jedan realan korak napred. Mi smo naprotiv dodatno investirali i ojačali naš narod. I ovdje neki ljudi pričaju, pa kao neke institucije nisu. Nema to institucije, to ima samo naš srpski narod koji se brani. Gledajte. Kako kaže opozicija, to su neke nebitne zemlje. Da smo mi bili 2008. da je Aleksandar Vučić bio predsjednik 2006. 2007. 2008. Sigurno ne bi bio takav razvoj situacije. I ono što je sigurno, da Crna Gora ne bi izašla iz zajedničke države sa Srbijom. A ni sada podržala rezoluciju i sve ostalo. O tome da ne pričam. O tome da ne pričam, ali setimo se kakav je bio status našeg naroda pre nekoliko godina, kakav je danas. Bez obzira što imamo i danas neke marionete koji udaraju u leđe sopstvenom narodu, tamo je situacija ipak napredovala, a u tome svakako ima i naša odgovorna politika zasluge, da ne pričam šire. Mislim da nije pametno. Tako da, velike stvari smo uradili, velike korake smo napravili, ne po cenu rasta životnog standarda naših ljudi. Jer mi nemamo pravo na to prema našim ljudima. Mi moramo da jednostavno čuvamo investitore, moramo da se bavimo investicijama. Ne možemo mi, bez obzira koliko nama važno bilo, a to nam je najvažnije, da zaštitimo naše nacionalne interese. To nam je važnije nego ekonomski standard, da se mi razumemo. Nacionalni interesi, interesi ovog naroda, osnovni principi naše politike su vezani za to, ali bez obzira na to mi moramo da čuvamo ekonomski rast. Ne možemo da vratimo ljude u siromaštvo, pa decenijama su trpeli. Decenijama su trpeli, mi smo zaboravili kakvo je zemlja izgledala 2012. godine. Pazite, prosečna plata nešto preko 300 evra, stopa nezaposlenosti 27%. Znači, katastrofalni rezultati. Mi smo sve to podigli, mi smo sve to promenili. Mi smo potpuno okrenuli ekonomsku sliku. Naše najvažniji ekonomski partneri je Evropska unija i zemlje, glavne zemlje Evropske unije. To su činjenice. To su činjenice koje nama ne daju lak zadatak u vođenju politike, ali mi moramo da budemo pametni i da vodimo mudru politiku i predsjednik je apsolutno toga svestan.
Ali uspeli smo do dan danas da sačuvamo naše ekonomske interese, da sačuvamo naše političke i nacionalne interese, da ne napravimo ni jedan kompromis vezano za naše nacionalne interese. Nismo uveli sankcije ni Ruskoj federaciji. A setite se, molim vaše gledoce da se sete, pre dve godine, nije bilo pre 100 godina, kada su optuživali predsednika pred izbore, da će onda uvede sankcije odmah posle izbora. Dan posle će uvesti sankcije. Šta se desilo? Sankcije i priznanje Kosova, to je išlo nekako u paketu. Šta se desilo? On je osvojio 2,5 miliona glasova, najviše u savremenoj istoriji naše države. Mi do dan danas nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, a svi oni koji su se među vremenu podelili su se zalažu za uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Tako da ta etiketa genocidni narod koji pokušava Zapad da nametne će doživi izgleda samo na Zapadu, kao što je bilo ta etiketa je doživjela fijasko. Ta etiketa je doživjela totalni fijasko. Mogu oni danas da glasaju, jasno je da je stvar preglasavanja, jasno je da je glasanje rezultat velikih političkih pritisaka, to više nema nikakvu moralnu snagu, to je danas već odbačena priča. Mi završavamo našu veliku bitku sutra, bitka koja će bez ikakve sumnje predsjednika upisati u istoriju, a na ponos svih nas koji smo članovi Vlade Republike Srbije, bitno je ono što će biti posle toga. A stvari neće biti iste. Ali neće biti iste ne na štetu srpskog naroda i države Srbije, nego na štetu svih onih koji su pokušali da na ovaj način otvore to pitanje iz prošlosti. Mi poštujemo sve žrtve, uvažavamo sve žrtve, ali ne možete preko lica našeg naroda. I ne možete da ne pomenete i srpske žrtve u Srebrenici. Ne možete kad da. Već njima obraćamo. Ako hoćete na taj način da otvorite, onda se setimo svih žrtava, setimo se svega šta je bilo u prethodnom veku. Ne samo Srebrenici. Ili da gledamo kako da nastavimo zajednički dalje. Kako da gradimo zajedničku budućnost. Da li je moguć taj suživot uopšte više? On naravno. Zapravo deluje kao da funkcioniše, ali uvek nekako da, gure baruta. Ja verujem da da. Ali mislim da je ovo pokazalo da suštinski ni to rukovodstvo iz Sarajevo ne tretira ni nevredne sobstvene građane. Njima praktično nije ni interes Bošnjaka na prvom mestu. Oni ovo rade po diktatu nekih sa strane, oni rade kao proksi režim. Mi moramo da sagledamo ovo duboko, da okrenemo novi list. Suživot nema alternativu. Gledajte, u Hrvatskoj danas imate situaciju da je osnovni uslov za formiranje vlade da nemaju Srbe u vlasti. Zemlje Evropske unije. Zemlje Evropske unije uništava ćirilične natpise. To je otvoreno etničko čišćenje. A znate šta, da li su to evropski standardi? Ja sam bio u Sloveniji pre nekoliko dana, pazite, skoro 10% stanovništva čine Srbi, a oni nemaju svoju nacionalnu afirmaciju. Nisu priznati kao nacionalna manjina. Zašto ovo govorim? Jer takva situacija nije u Srbiji. Mi imamo i Bošnjake u vladi, imamo i druge nacionalnosti u vladi, nemamo Mađare zato što Mađari imaju drugačije malo svoju političku strukturu, oni su više zastupljeni u Vojvodini, cilj im je da imaju više pozicija po dubini u okviru državnih sekretara, ali oni su širokom prisutni, oni su naši strateški partneri. Tako da mi ne možemo to da prihvatimo. To nije u interesu našeg naroda. To nije u interesu našeg naroda. Mi imamo izgrađene, strateški važne, dobre odnose sa Mađarskom, sa Slovačkom. Atentat na predsjednika Fica je bez ikakve sumnje napad i na Republiku Srbiju. Drago mi je da predsjednik Fico se bolje osjeća. Mi moramo da, kada se ono poravi, dodatno učvrstimo naše odnose. To je jedna hrabra zemlja, snažna zemlja koja ima svoj dignitet, koja ima svoj ponos, koja nas je čvrsto podržavala, iako je njima to najteže objektivno. Oni su najzapadnije od slovenskih naroda. Nije im lako i branili su osnovne naše principe. Moramo dodatno da učvrstimo odnose. Slovaci i Srbi su braća. Moramo zajednički da gradimo još bliže našu budućnost. Moramo da prevaziđemo interese. Tako da moramo da uradimo velike stvari, ali e da se vratim za sekund na lokal. Sve ove velike stvari ne možemo da prevaziđemo bez lokala, bez lokalnih vlasti. Važno da imamo tu vertikalu republičke vlasti i lokalne vlasti, naravno i vlasti autonomne pokrajine. I zato je važno da imamo stabilnu vlast u lokalnoj samoupravi. I ovo nije prilika da mi u stvari osvojimo vlast. Ovo je prilika da ljudi koji pobede služe svojim građanima. To je privilegija.
da budu na usluzi, da budu ti koji će da donose neke promene. Na istorijskom smo putu. Na istorijskom smo putu da tako podignemo i ekonomski, i socijalni, i kulturni status, u svakom smislu da podignemo našu zemlju, da nema više nazad. Da doživimo renesansu, konačno. Tako je, tako je. Malo ću da vas vratim ponovo na sporazum o trgovini. Drago mi je što smo napravili u stvari ovu digresiju, trebalo je sve. Izvinjavam se, ja sam malo otišao možda, ali... To je svakako ovo bilo predviđeno i drago mi je što je tako. Dakle, 1. jula 2024. bi trebalo da bude... Ne trebalo bi, nego stupa. Stupa na snagu, stupa na snagu. Čeka se ratifikacija Kine, je li tako? Ratifikovala je, dakle, sve je završeno, samo čeka, da, stupa na snagu. Moram da budem iskren, mi smo potpisali sporazum 17. oktobra, nismo ga ratifikovali posle 10 dana, tako je. Tako je prilikom posede predsjednika Vučića predsjedniku Siju. Tada smo potpisali, mi smo relativno brzo ratifikovali, ali nama su Kinezi obećali da će to završiti do kraja proleća. Mi smo rekli naravno hvala, ali iskreno budem, imali smo malo skepse jer prevelika je to država. Da će tako brzo proći proces ratifikacije. Oni su ispunili svoje obećanje. I da smo nekome važni. Tako. Pa gledajte, predsjednik Si je podsjetio Srbiju u okviru svoje evropske turneje kao samo jedno od tri države koje on posećuje. Zar nije to velika čast za celu državu? Da on na taj način tretira našeg predsjednika, da on tako uvažava našu državu. Pogledajte kakva je to čast. I ako mi dozvolite da napravim jedan mali iskorak, samo nekoliko nedelja pre toga naš predsjednik Aleksandar Vučić je posjetio Pariz. On je u Parizu dočekan sa ništa manje počasti nego predsjednik Si. Na najvišem nivou, u sve počasti. To je status naše države danas, ne samo u Evropi, nego u svetu. Ja mislim da na to možemo da budemo ponosni. To nije slučajno. To u politici nema viška ljubavi da se mi nalažemo. To govori o rezultatima njegove politike i politike vlade Republike Srbije. Ja mislim da je to važna stvar. Ja mislim da je to velika stvar. Ko je mogao o tome da sanja pre nekoliko dana? Da smo mi u centru političkih zbivanja, da naš predsjednik ode u goste kod predsjednika Makrona na tako visokom nivou, da dočeka predsjednika Sija. Zaista impresivne stvari. Iako su pojedini mediji u Srbiji pisali veoma negativno o tome, ma gledajte, nažalost, mi nemamo ozbiljne političke protivnike. Ja to moram da kažem. Nažalost, mi nemamo ukrštanje ozbiljnih političkih argumenata. Mi imamo ljude koji su dan posle izbora ili u danima posle izbora išli u Evropski parlament da traže istragu protiv sopstvene države. Pazite. Kada nemate politički program, to obično tako... Pa pazite, ja to nisam, da budem iskren, nikada čuo. Da neko ode u Evropski parlament, da ode, da lobira kod ljudi koji lobiraju za nezavisno Kosovo i da traži istragu protiv naše države. Ja njih samo pitam. Naravno, od toga nema ništa. To, kako bi se znao, to, oni se sada stide da to pomenu. Ali, da li je neko pomislio da će Aleksandar Vučić, da će vlada Republike Srbije da dozvoli da ovde dođu neki strani istražitelji, da dođu u Staru Pazovu, da ovde istražuju naše biračke odbore šta se je desilo ili se nije desilo? Pa da li su oni normalni? Pa da li su oni normalni? Ja njih to stalno pitam. Rekao, ljudi, jeste vi stvarno mislili da će Aleksandar Vučić da dozvoli da dođu neki istražitelji koji u slobodno vreme ili van slobodnog vremena promovišu nezavisno Kosovo, da dođu i da istražuju u Staroj Pazovi, Inđiji, nije bitno gde, u Banovcima, da istražuju ljude iz biračkog odbora, iz opštine, kakvi su bili standardi izbora. Mislim, to je stvarno smešno. To je stvarno smešno. U stvari, to je smešno ako ipak pođemo od toga da ne gledamo kao mučno, jer to jeste mučno. Znate, toliko malo vrednovati svoju državu, toliko malo oceniti svoju državu. Pa kada ali, su predstavnik druge Srbije, to je nekako logično. Oni su to radili i u periodu... Pa ja moram da priznam da je mene to iznenadilo. Ja moram iskreno da budem... Slažem se, mnogi to kažu. Pa videli smo to, to nije ništa novo. Ali mene to ipak iznenadilo. Mene ipak iznenadilo da ti ljudi mogu da sede zajedno za stolom sa ljudima koji je osnovna preokupacija afirmacije nezavisnog Kosova, da kleveću sopstvenu državu, jer sve što su oni pričali su totalne laži. Mi to danas vidimo, pazite, ja živim u Beogradu. Oni su na opštini kod mene, na Vračaru, kandidovali 9 fantomskih odbornika. To nikad pre ne bi znali, ne bi primetili da oni nisu o tome pričali. Ja se još pitam zašto oni toliko pričaju o tome.
To su statističke greške. Mislim, to ne može da to ne konkuriše ni jednom mandatu. Mi sad donosimo zakone, mislim, pravimo cirkus zbog nečega što ima manji efekat nego nevažeći birači. I kada oni kažu, sad su ovi naši ljudi, naravno gledaju, kaže, ljudi, izvinjavam se. Ali vi imate fantomske odbornike, pa ovo je protivno zakonu koji ste vi predložili. Oni kažu, pazite kakav argument. Pa kaže, da, ali to nije za ljude koji se kandiduje, to je samo za birače. Čekajte, ljudi. Znači, možda se kandiduješ, a ne možeš da glasaš. Pa kakva je to logika? Pogledajte s kakvim mi destruktivnim, neozbiljnim ljudima imamo posla. I oni kaže, mi smo se dogovarali da se ne poštuje zakon. Nemojte da lažete. Nikom ne bi prvo napalo na pamet da se dogovara se ne poštuje zakon. Niti takvi dogovori imaju ikakvu pravnu važnost da se mi dogovorimo da ne poštujemo zakon. Mislim, ljudi koji nemaju elementarnu ozbiljnost. Ljudi koji nemaju elementarnu ozbiljnost, koji su svoju šansu tražili u dve tragedije koje su se desile u Beogradu, jedna u centar grada, u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, nažalost meni bližu, pošto moja deca jedu u tu školu, i naravno u drugu u Duboni i u Malom Orašju, u selima blizu Mladenovca i Smedereva. I ako primetite, danas niko ne šeruje te proteste, niko njima ne priča. Ljudi se stide što su bili predmet te manipulacije. I ovaj slučaj sa nestankom devojčice isto se i to zloupotrebljavalo. Pa gledajte, nema teme koji oni neće zloupotrebiti. Nema teme koje oni neće zloupotrebiti, jer oni zaista nemaju svoju politiku. Ja iskreno nemam puno vremena da se bavim na taj način opozicionim strankama, ali sad kako je kampanja, moram, pa gledam, pokušam da sagledam. Vi nemate ni jednu inicijativu, vi nemate ni jednu ideju. Da, to je nemanje programa. Oni ne veruju ni ovo što ste vi pričali, da će biti izvoza govedine kad već govorimo o stočarstvu. Stočarstvo jeste bila najdevastiranija grana poljoprivrede. Evo sad da se nadovežem na tu temu, što nismo malo pomenuli, posebno u Vojvodini. I mislim da je ovo i zbog toga bitno. Zato sam vas pitala da li postoji kapacitet. Ima tu nekoliko elemenata. Jedno je i rast standarda u industriji. Dosta ljudi bira pre da radi u industriji. Da budemo potpuno pošteni, stočarstvo je mnogo težak posao. Teško je biti konkurentan visoko subvencionisanim poljoprivredama zapadne Evrope. Mi smo deo jedinstvenog tržišta sa Europskom unijom. Sve to daje na kompleksnosti. Mi smo se trudili da nađemo nove šanse koje drugi nemaju. Mi smo se zaista trudili. Nemamo mi čarobni štapić. I ovo otvara neku perspektivu. Značajno smo podigli subvencije u prethodnim godinama. Uveli smo prelevmane kako bi dali veće šanse za našu mlekarsku industriju. Trudimo se da zaista damo podstrek. Mislim da će ovo dati velike rezultate, da će ostvariti dodatnu šansu. Pratit ćemo pre svega ovde u Staroj Pazovi kako se razvija, jer ovde je nekako... Ljudi su pokazali da imaju veliku sposobnost i da imaju veliku snagu. I kada o poljoprivrednicima govorimo i gazdinstva, kako će se to razvijati. Ali definitivno moramo još mnogo toga da uradimo. Nema nikakve sumnje. Ne čuveni beli luk što stalno pričaju godinama. Eto, zašto mi uvozimo luk iz Kine? Pa su sad naučili da prepoznaju koji je luk iz Kine u Vranji. Zašto mi ne možemo svoj luk da pravimo? Da li možemo to? Pazite, kad idete... To bih da vas pitam. Često napad bio sam u građevini. I onda kažu, nema naših radnika na autoputu. Ja rekao, ljudi, u Nemačkoj ne postoji ni jedan građevinski radnik Nemac. Ako vi mislite da je nama cilj da naši građevinski radnici budu isključivo Srbi, ja ću vam reći da nije. Mi želimo da oni budu vođe projekata, glavni radnici, šefovi. Mislim, ovo investicioni talas i rast standarda podrazumeva i da određeni broj ljudi dolazi da radi pre svega te niže plaćenije poslove. To su činjenice. Znači, mi moramo da damo podršku visoko akumulativnim, kako poljoprivrednim, tako i industrijskim kulturama, da ljudi više zarađuju, više para. Znate, mi stalno pričamo, zašto mi ne možemo proizvoditi beli luk? Ljudi, bolje da proizvodimo nešto gde se više zarađuje. Da, ali zašto smo dali Slovencima da, ne znam, patentiraju rakiju, mogli smo mi i ta priča je postojala. Zašto mi ne zaštitimo kao svoj brend rakiju, recimo, ili Ajvar koji je Makedonija? Kažem, brend mora da se gradi na nivou kompanija. I ta priča se značajno podigla u prethodnih 10 godina. Svako ko je pošten i ko pogleda rakijsku industriju u prethodnih 10 godina će vidjeti da su mnoge kompanije značajno proširile svoje poslovanje. Kinezi su jako striktni bili kada pričamo o ukidanju taksi za tu vrstu alkoholnog pića.
dali su nam na 10 godina, znači u narednih 10 godina svake godine će se po 10% smanjivati carina, ali ja mislim da i to nije tako loše jer nama trebaju godine da se pozicioniramo na tom tržištu. Za vino ide na 5 godina, što ja mislim da je u redu jer nama treba nekoliko godina da se pozicioniramo na tom tržištu. Znači od ove godine 20% svake godine se smanjuju carine. U Kini one idu od 32 do 60 i čini mi se 4%. Izvinite me, ne mogu više da pohvatam sve carinske stope jer mi pregovoramo za 10.000, ajde reći ću vam u broj, 10.412 proizvoda. Proizvoda, tako da, koji će biti oslobođeni. To je i to sa Kinezima, paralelno Arapima, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Egiptom i malo ume da sve, ali zaštitili smo sve fundamentalne interese naše industrije, otvorili smo nove šanse. Zemlja ide brzo napred. Zemlja se razvija, standard raste, plate će značajno rasti kao i penzije, ojačat ćemo poljoprivredna gazdinstva. Podrška malim i srednjim preduzećima. Malim i srednjim preduzećima, tako je. Pazite, vidite, to je dobro pitanje, ne pričamo dovoljno o tome jer mi moramo i bez ikakve sumnje ćemo raditi i ka tome da pomeramo naš fokus dodatno na male i srednje preduzeće. Znate, pre 10 godina mi smo imali skoro 30% nezaposlenih, minimalna plata 120 evra, ogroman broj firmi koji ne može da plati ni minimalnu platu. Toliko je loša ekonomska situacija. To su ljudi čak u crnom sektoru bilo. Mi smo te stvari iznivelisali, doveli smo i otvorili 550.000 novih radnih mesta, doveli smo cele nove industrije u zemlju, ali sad moramo da se fokusiramo dodatno na male i srednje preduzeće, da ona rastu, da taj čovjek koji zapošljava 5, 10, 50 radnika, da se on osjeća konfornije, da on raste sa svojom prodajom. Tako da mi ka tome moramo da se dodatno orijentišemo, da to dodatno podržimo. Mi smo vlada koja je snažno okrenuta podršci privatnom sektoru. Znači, nema tu demagogije. Morate da budete odgovorni, morate da budete... Znate, lako je pričati, investitori su krivi, moramo da sredimo stvari, ali ljudi, budimo odgovorni, gledajmo dugoročno. Nema skraćenog puta. Moramo da budemo pažljivi, odgovorni i da polako podižemo te plate. Kad kažem polako, ja pričam o nekoliko godina na 1400 evra. Znači, nema demagogije u ekonomiji. Nego čovjek mora da bude jako odgovoran. I ja mislim da smo se mi tu dokazali. Ja mislim da smo mi prošli najteži deo puta da smo prošli, jer znate kako, ljudi često pitaju koji je najteži posao. Ja mislim da je najteži posao naći posao. Kad imate posao, naći ćete vi i drugi i treći posao. Kad nemate posao, vi ste zatvoreni, nemate nikakvu šansu nigde. Nigde se ne krećete. Tako da, mi smo našli i otvorili poslove, ljudi su se zaposlili. Iz ove priče i kroz rad oni nešto uče, napreduju. Mogu da traže druge poslove, dolaze novi, industrija raste, znanje se razvija. Ja mislim da su to važne stvari. Ja mislim da su to izuzetno važne stvari. Ja mislim da to čini da ova zemlja danas izgleda potpuno drugačije nego pre 10 godina. I oni, ova opozicija, politička konkurencija iz Evropskog parlamenta, na to nema odgovor. Jer oni svašta pričaju. Pričaju i kako je Srbija genocidna, pričaju i kako Kosovo treba da bude nezavisno, pričaju sve i svašta. Samo ne kažu ljudi kakvu ste zemlju ostavili, a kakva je zemlja danas. Jer na kraju krajeva politika, lider, se vrednuje po tome kako je zemlju preuzeo na upravljanje, kakvu u zemlju predaje na upravljanje. Ja mislim da oni samo kad dođemo do toga nemaju što da kažu. A ono da je Srbija... Zemlja u kojoj mora se prizna da je Srbija genocid, u kojoj mora da se jednostavno optuže ljudi iz Republike Srpske, da su oni neki ljudi koji nama ne trebaju ovde, da se odreknemo našeg naroda na Kosovo i Metohiji, da ne pričamo našem narodu u Crnoj Gori. To im ne postoji kao tema za njih. Ali niko ne pominje koliko je bio zadužen Beograd i Novi Sad, koliko su bili zaduženi. Da vam kažem, to ne može, ja mislim, to ne može Beograd, Novi Sad, Stara Pazova, još mnogi drugi gradovi, ne mogu da se porede. To danas ne može da se poredi. Najviše, da. To ne može da se poredi. Pazite, ti ljudi, ali znate kako, i priroda čoveka je zanimljiva. Ja sam bio u Čačku pre 10 dana, pričao s privrednicima. Tamo plate značajno porasle, firme došle, dolazi sad još jedna velika kompanija. Mislim, grad se povezao autoputem o kojem su sanjali decenijama.
I pričaju ljudi, kukaju i ovo ono. Ja rekao, ljudi, ali autoput je pre 5-6 godina izgrađen. Pre 5-6 godina, mislim, kako niko to da ne pomene? Pa nije on ovde izgrađen 94. Nije 2004. On je 2019. Završen 2021. ovaj drugi deo do Pakovraća. Mislim, to je realnost. 5 godina on postoji. 5 godina postoji autoput Beograd-Čačak. Pa kao da, dobro jeste, pa da, da, da. Pa rekao, da, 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 nije to baš palo s neba. Nije to slučajno danas napravljeno, a prethodnim decenijama nije moglo. I svi su znali, nismo mi sada proviđenje doživjeli, pa kažemo, to je prava stvar napraviti autoput do Čačka. Svi su znali da je to neophodno. Svi su o tome sanjali. Samo što nisu ni metar, ne kilometar, ni metar napravili. Dok nije Aleksandar Vučić uzeo da se bavi tim problemom i napravi autoput. I sad je pitanje da li će biti do Požege mesec pre, mesec kasnije. Jer znate, oni pričaju kasni projekat, mesec, tri, dva. Mislim, ljudi, jeste vi nekad gradili kuću? Jeste vi nekad renovirali stan? Pa kuću kad sređujete pa ne možete kasnije nekad po dve, tri nedelje. Ne autoput, ali kasnije dva meseca ili tri meseca. O čemu mi pričate? To nije kašnjenje. Za taj obim građevinskih radova koji iznosi stotine miliona evra, dva, tri meseca nije faktor. To ne znači da je kašnjenje. O čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? Ne znam jednog čovjeka koji je, kaže, renovirao kuću i u dan je sredio. To uvek ima neki luft od bar nedelju, 10 dana. Tako da ja to podrazumijem i ovo. I ovi radovi, to kad nešto kasni mjesec, dva dana, na projekat vredan nekoliko stotina miliona evra i nekoliko desetina, često i preko više od 100 km dužine, ja ne mislim da je to kašnjenje. U svo poštovanje. U svo poštovanje. Da, rokovi su ispoštovani. Kašnjenje je to što on nije završen 93. On je trebao tada da bude završen. Možda i 83. Da, zapravo, on je kasnio da. Što nije 93. ili 2003. To je kašnjenje. Da. To je kašnjenje. A to što on je u aprilu umjesto u februaru, to nije kašnjenje. To nije kašnjenje. I za kraj ću samo da vas pitam, Expo 2027, u prevodu priliv novca u Srbiju, ali tako? Milioni ljudi koji će doći u našu zemlju, šansa za našu industriju koja ne poznaje granice, velika, velika šansa pre svega za ceo deo naše zemlje od Beograda do Novog Sada. Tu će najviše biti investicija, tu je jednostavno prilika koje mi u ovom trenutku zaista ne možemo ni da sagledamo. Mislim da će u tom trenutku Srbija biti centar sveta, u toj godini da će biti centar sveta. I zato pokrećemo sve te investicije da izgradimo tu izložbenu postavku. Te investicije nam daju ekonomsku snagu da mi sprovedemo i neke druge važne projekte, kako na lokalu, tako i širom Republike. Tako da to je jedna velika šansa, jedna velika prilika, jedan projekat po meri naših ambicija. Uveren sam da ćemo položiti taj ispit. Uveren sam da ćemo položiti taj ispit, da će naši građani biti ponosni, jer uveren sam da za jedno 20 i 30 godina kad sve ovo prođe i kad dođe neka druga politička struktura, jer naravno život teče, stvari se menjaju, da ćemo mi biti ponosni na ovo što smo uradili. Da ćemo svi mi koji smo deo ovog sistema, ovde ne pričamo o ministrima, ovde pričamo o svakom onom aktivisti iz svake mesne zajednice koji stoji zajedno sa nama u borbi za bolju Srbiju, da će biti ponosan i da će moći da kaže svojim unucima, svoji deci, ja sam se borio za ovo, ja sam, ovi rezultati su i deo mog rada, svi mi imamo našu ulogu. Ovo je ipak Srbija, nema ovde grofova i lordova i svako ko pomisli da je negde iznad, po pravilu brzo završava u blatu i na podu, tako da svi smo mi ovde jedno, svi smo mi deca ove zemlje, deca ovog asfalta i ove zemlje. I nema predaje, pobedit će Srbija. Pobedit će Srbija. Evo sa tom rečenicom ćemo i da završimo. Hvala puno što ste bili moj gost. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, prijatno večer.